loši čovek priješte, u poslu sve, sve to polazi od ovoga, ako neko može da učini nešto ovako, onda šta očekivati od njega? I nije ni problem što je bilo hiljadu devojka, nije problem da mu pogleda kako zovu ponaže prema meni, kako mu nije žao. Razgovaram s njom. Prvo što mi je došlo ovde, znaš, kad je došla ovde, prvo smo razgovarali tamo 3 sata. Ja sam prvo što me pitao, posle toga, jesi ti sve sam na njegu brojavu? Meni mi da treba njega da izudara. Šta je on meni radi da ga izudara? Ja kada pokrenem neki razgovor, ona u telefonu. I opet. Dođe kod mene na 10 minuta, što je okej, on bulji u telefon. Znam da je to. Prosto mogu telefon, zalipila se ruka za taj telefon. Ja, moj telefon stoji ovako, na slovo meni stoji u džepu. Sve što kažeš, razumiješ, jednostavno da pričaš, razumiješ da ne možeš sva što se tako ponaš. Sve, razumiješ. Slobo, ja kažem sada kako to je naš, ti vidiš, nemoj da praviš uđa. Smiješ je, čakaj, od kada su to bilo vrijeme, pa sam pošao da... Jednostavno, ispala bi čovek, ispala bi, ne znam, bilo bi me sramota ono što sam uradila, on se ponaša kao boli ga uvo, kao meni bolje se pomeri njegove oče, kako mi nije sramota. Kaže to kao, neko to jaja vezu, a tebe bolo kurac. I onda se nešava sve ovo. I uvek sam ja kriva.